Kako mišljenje imate devojkama koji imaju OnlyFans? Zašto muškarci varaju devojke? Sad ću ja da ispanem kao da se pravim fin, ne znaš. Ti si pravi fin, Gregi, ti si djavo živ. Da li muškarci imaju strah kad treba prvi put da spavaju sa devojkom? Vidim da ono stop, ja čekaj, ne mogu to kažem. Da li vam je okej da budete sa devojkom u vezi sa kojom ste spavali prvu noć? Da li je istina da muškarci trkaju na drugarice? Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Gage je sa nama naravno. To sam htjela da vam kažem, dobro... Hoće ja da mi kažem? Ajde. Danas Samara mene pita pitanja koje devojke inače ne smiju da pitaju momke, zato što sam ja nju pitao pitanja koje momci ne smiju pitaju devojke, tako da Tamara navali slobodno pita pitanja, ali pre početka klipa zapratite nas na Instagramu Tamara Bojanić i Gagi Danić Crta Vojdinović i zapratite me na OnlyFans. Obezno. Da imamo sad šta će Tamara me pita, a bit će zajebano sigurno. Ide prvo pitanje, jesi spreman? Nisam. Kako mišljenje imate devojkama koji imaju OnlyFans? O, to je dobro pitanje. Pazi ovako, pa sve zavisi jer nisu sve devojke koje imaju OnlyFans iste. Istina. Imaš one devojke kojima pišaju u usta, koje... Istina. Koje ono idu 5 na 1. Istina. A imaju devojke koje kače samo slike. To što kače samo slike, to su najpametnije devojke za mene. Sise ili dupe, samo mi je bitnije. Sise ili dupe? Da. Jao, ja ti inače, ja kao ja, ja ti ne gledam te stvari, meni je najbitnija faca. Znači onda ja otpadam. A kada mi moram biram sise ili dupe, pa ja kažemo dupe. Dobro. Ide treće pitanje. Okej, a sve će ići gore, nerovatno je tako? Jeste. Jao, najbolj sam, a ovo je kao blago bilo. Da. Da li je istina da muškarci trkaju na drugarice? Gdje si našao to pitanje? Jebiga. Pa pazi, znaš da jeste, ja to nikada nisam radio, ali znam drugare ono koji jesu i ne znam kako, ne znam na koji pori. Majke mi, stvarno. Oni to rade, ali ja stvarno ne znam zašto to rade, znaš. Kakav blam! Okej, ako je ovo bilo treće, jedno najlakše, kako sad ide? Ovo pitanje nije teško. Šta vam je najbitnije kod devojke kad ste u vezi? Kad smo u vezi? Da. Čekaj, ja nisam bio toliko u vezama. Nisam ti nešto baš dobar za veze. Gagi, ono švale, jedna noć i to. Ne, ja sam samo jednom bio u vezi, posle toga nisam jednom. To je toliko klinac, tako da nemam baš iskustva s vezama, ali šta je najbitnije, ono kao pa... Poverenje. Poštovanje. Pa da. Poštovanje, eto, to je najbitnije, respekte. Respekt, Gagi. Zašto muškarci varaju devojke? Zašto muškarci varaju devojke? Da. Sad ću ja da ispanem kao da se pravim fin, ne znaš. Ti si pravi svi, Gagi, ti si djavo živ. Majke mi nikad nisam prevario devojku. Jer je nisam imao. Da, znači je nisam imao. Verovatno varaju, ili zato što kažu devojci, naprimjer, loše u krevetu i one joj kažu što je loše, pošto muškarci to kažu iskreno. Da. Barem ja kažem iskreno. Da. I ako ona neće se popravi, ima ko hoće. Da, istina živa. I to je to. Ili je mnogo vole, ali više ono, pa ne znam, mnogo vole i onako im je žao da je ostale. Žao da je ostale. Da, i onda bi, da. I onda samo malo da idu kod drugog. Da, dobro, Gagi, znaš ti po nešto, ne? Znam, kao da sam bio u vezi. Da li stvarno možete da gledate devojke kao drugarice? Baš retko, ali baš retko. Zato što, evo, na primjer, ti imaš drugara i imaš drugaricu. Ja jedino mogu da gledam devojku kao drugaricu ako se ponaša ono kao muško, znaš, da budu u tom fazonu. Ali sad drugarica dođe, se grli sa mnom, ne grlim se sa drugarima. Da li više muškarci vole devojku sa šminkom ili bez? Slušaj, to je ono trik pitanje. Volimo više bez, ali ako devojka mnogo ružna, onda bolje da se šminka. Realno, realno priča. Ali nikad ne bi bili verovatno s devojkom koja treba da se šminka. A? Nadam se. Mislim, ja ne bi, ali nadam se za moje gledalce. Da li vam je okej da budete sa devojkom u vezi sa kojom ste spavali prvu noć? Uff, a zavisi kako smo spavali prvu noć. Zavisi... Misliš, zagrljeni. Zavisi kako je došlo do toga, znaš. A, pa, na primjer, ne znam. Pazi, s ovima s kojima sam ja bio tako na noć, s nekima bi bio, s nekima ne bi. Ali retko su te s kojima bi bio, možda jedna, dve. Da. Tako daj da kažemo da ne bi. Da li muškarci imaju strah kad treba prvi put da spavaju sa devojkom? E, pazi, po mom bratu, vidim da ono stop... A, čekaj, ne mogu to kažem.
strah sa nam paratio. Ne, pazi, ja na primjer nisam imao strah, znaš. Ja sam stvarno, ali ja sam ti totalno drugačiji za te stvari. Mene briga za sve, vidiš i sama kako sam iskren i sve. Sve što kažem mislim. Tako da ja sam ti za te stvari baš lagan i ja ti za to nemam strah. A na primjer vidim po drugim ljudima, znaš, ono, da baš imaju strah. Znači uzmu ono, spavaju sa drugaricama 200 puta i ništa ne urade. Tako da imaju vjerovatno strah prvi put. Pa da. Sekundi, imaš jedno pitanje, mislim da je ostalo. Ti nisi išao po redu? No, ne. Pa što nisi išao po redu? Zato što sam bolesna. Nema veze, sve je to dobro. A sve su teško ova sad. Pa sobrano. Zašto muškarci više vole da budu sa nevinom djevojkom nego sa nekom koja je imala par partnera ili više od par? Kad su muškarci nevini, da. Onda im nije problem da budu kao sa djevojkom koja je imala par da. Partnera. Ali kad već izgube nevinost, evo sad će, kad imaju djevojku prvu, da. Kad završe s njom, oni skontaju šta su oni sve radili s tom djevojkom i da ta djevojka poslije ima deč i da je normalna s tim i onda skontaju kad su bose s devojkama da su bivši momci to radili devojci, znaš, i onda im je lakše budu s nevinom devojkom. Nevinom ulaka. Ja na primjer kad pogledam momke od mojih bivših devojaka, meni ih žao, brate. Bukvalno, brate. Pa bivši devojaka ima jednu devojku. Dobro, to je to, Gagi. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Kako je bilo, Gagi, ja? Bilo je teško, iskreno je bilo teško, ali nema veze. Ja sam tebi još gora pitanja postavio, tako da dobro je. Eto, ljudi, ljubim vas puno, zapratite nas na Instagramu i mene obavezno na OnlyFansu. Znači, totalno prebrutalan kontent ove sedmice. Ljubim vas. Da, znate kako je dobar kontent, morate idete da vidite. Ćao!